Ekipo, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu u kom ćemo Nole i ja testirati jačinu naših šuta i takmičiti se prilikom merenja naših šuteva. Da. To ćete vidjeti u nastavku ovog videa. Zašto snimam sad ovo? Pa taj video smo snimali davno i mnogo toga se promenilo. Najbitnija stvar je to što sam pokrenuo serijal u kom ćete vi moći budete gosti, zapravo 5 vas po epizodi i pobjednik tog videa moći da osvoji do 500 eura. Da. Do 500 eura. Ništa od toga ne bi bilo moguće bez dobrih sponzora koji podržavaju moj rad, a jedni od njih su oni koji podržavaju moj rad od početka, a to je Pepsi. Veliko im hvala što podržavaju moj rad. Živjeli. Prvo da vidimo ko ima jači šut, evo 82 km na sat, 71 na primjer. Ovo ne radi. Tako ćemo šutirati po 3 puta, najbolji rezultat se računa. Po vazduhu, po voleju, makazice. Po vatri, po čemu, što pričaš čoveče? I auspuh. Znači sad je vreme da vidimo ko ima jači šut. Papir, kamen, makaze čovječe, znaš ono nas? Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ja prvi. Nole ide prvi. Kako god hoćeš i kako god misliš da možeš jače da šutneš. Da vidimo. 97 km/h. 97. Ja sam malo pre na zagrevanju 123 ima. Sad ne znam kako sam uspio. Ej. Molim vas. Ne! 3 šuta, pa da se najbolje računa. Kako kažu, prvi šutevi na radarima se u vodu bacaju. Dobar. 100! Bilo bi idealno da budeš iza gola, da ja mogu da gađam tvoju glavu. Ne, pa 2 mi je falilo, nema veze. Još jedan šut da vidimo ko će pobediti prvu rundu. Prva runda ima 3 šuta, čoveče. Ko će pobediti prvu? Kao crni. Ajde, da vidimo. Dobar! 100 opet. Či što je njegov maksimum? Ja napredujem jedini ovdje. 101 i pobedi prvu rundu! Kako nisam pobedio? Ali računa se najjači šut od 3 šuta. Kako nisi razumeo? Čekaj, stani! Sva publika tamo na tribine. Moj klip i ja sam pobedio prvu rundu, ništa mi ne zanima. Ovo je standardno kod njega. Čekaj, stani! Kad gubi, promeni pravila da bi pobedio. Slušaj, sad ide, to je prva runda, desna noga. Sad ide leva noga. Opet 3 šute, najjači šut se računa. Ja nisam čuo ideo da se najjači šut. Pa što mi ne slušaš kada uvodim klip? Idi pričaj s ljudima, poslije nemoj da se žalimo. Ajde. A znaš zbog čega? Zato što ga samo pobeđujem pa me sabotite. Tuđi. Znaš kako se i Usain Bolt slika sa svojim rekordom, vidio? Da? Te vidimo, sad u levom. Levom će biti bolje. Pa di ću u levom 94? Ej. 87, sam vam rekao. Ovo ne razumeju da se prvi šutevi u radar u vodu bacaju. Ajde. Dobar! To! Ne! 88. A vidiš koliko slabije sam šutnal, išlo je po zemlji, bilo 88. Nećeš kroz noge da mi gurneš, nema sad. I treća runda, 3 šuta iz mesta. 78. Ne znam šta da radim. 78, nerešeno. Druga runda. No comment, bro. No comment. Dobar špic, brate. Nisam htio. 79 napredujemo. 1 po 1 do 80. Špicnije. 88, no? Već sam ih isprdjao. Kad ih špicnem, bit će haos. Ne. I kao ovo mi je najslabiji šut bio. Kao ovo je najslabiji bio šut. 82. 2-1 za Noleta! Leva noga iz mesta. Hoće biti 100, jer ako će nešto, bit će 100. Nemate, 72. Bro. Sad, kako šutnuti levom nogom iz mesta? Mislim da u životu nisam levom šutnuo iz mesta. Ne znam kako će ovo izgledati. 81! Smetate, vidiš kamerman ovdje, ovaj što čuči lik, ovaj Čale, on snima. Stani! Čekaj, rekao si da stane. Ali odluči se, jel da ili ne? Ne! Ovo je najgori šut u istoriji svih šuteva. Ne mogu da verujem. Ovo je diskvalifikacija i nije. 84. Nisi iz mesta. Nije iz mesta. Imaš među korak, beži. Kako među korak? Beži. Vidi ga lažov. Sad imam svedoke. 82. Pitanje je da li će ovo biti špic. Biće jako loše. Spremite se na to. Idem na sve ili ništa. Masim radar. Evo ga, sad će biti više. A to se ja hteo, tražio sam taj broj.
family friendly. Aj sad! Peta runda! Biće peta ili Rabona? Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ja, Rabona. Ajde prvi. Rabona se važi 2, ne znam sam rekao. Što znači može biti 3-3? Ne, 3 se važi, da mogu pobedim. Jer u mojim klipovima mora se pobediti. No, ovo je moj klip, ja smišljam pravila. Policija za challenge na YouTube. 49, jako loše, jako kriminalno. Postoji policija, YouTube privela bi me. Kako ovo loše bilo. Dobar, 67, 71. Oh, no. 74! A što ne bi došao do... Okej. 74. Aja! 56, evo ga. I ja pobedio! 75! Vi niste rekli! Pa ja nisam znao da si išao prvi! Ajde! Pa pobedio si, ali Rabona se važi 3. Znači 4-3 za mene. Šta radiš? Pobedi kog challenge nole! Inače, malo pre sam 123 imao, ne znam kako. Pa nisam ti rekao, ako odeš van terena gubiš challenge. Ažurirao sam. Ovo je pobedio ovaj challenge, ali da vidimo samo par šuteva ko će moći jače. Najbolji! 205! A, novi rekord, idemo kući gasiti, sveće ovaj klip, gotovo. Nole, opet pobedio u challenge, ja ne znam po koji Ja put. će biti da si pogodio 205. Ali ovo je rekord, 205, brate. Znači ovo ruši sve standarde. Zablokirao je kad sam toliko jako šutnuo, ne može da reaguje više. 10, znači u moje duplo jače od njegov. Ja sam, ste uživali u ovom videu? Ako jeste, znači subscribe-ujte se na kanal ako već isti deo ekipe. Lajkujte ovaj video ako vam se sviđa. Subscribe-ujte se, postite deo Jota Freestyle. To sam rekao. Svidim uskoro sa novim videom, do tada budite dobri. Zapostavili smo njega i naporno trenirajte. Kameru.